Bez cenzure. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. Skupština Srbije ovih dana raspravljala je o setu pravosudnih zakona. Šta je ono što oni donose? Kakve novine unose u sistem pravosuđa Srbije? O tome ćemo pričati u večerašnjoj emisiji. Tim povodom, Dragana Lukić, pomoćnik ministra pravde u našem studiju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Gospođa Lidija Đukić, predsednica Upravnog odbora Društva sudija Srbije. Dobroveče, dobrodošle. Dobroveče. Gospodin Veljko Rakić, PR udruženja Tužilaca Srbije. Dobroveče. I gospodin Nenad Konstantinović, narodni poslanik Demokratske stranke. Dobroveče, dobrodošle. Dobroveče. Možda da počnemo od zakona o javnom tužilaštvu. Zvanično saopšteno nam je da on predviđa postojanje više vrsta tužilaštva i da će njihova hijerarhija i vrednovanje i obuhvatiti i disciplinsku odgovornost tužilaca i njihovih zamenika. Gospođo Lukić, da li možemo da počnemo možda od ovog zakona? Možemo da počnemo od ovog zakona. Ovaj zakon je jedan od brojnih zakona koji se nalaze u ovom paketu. Ja znamo koliki je ukupan broj u tom setu. Imamo 6 zakona u ovom trenutku koji se nalaze u paketu pravosudnih zakona i zakon o javnom tužilaštvu i zakon o državnom veću od tužilaca. 2 su ključna zakona koja uređuju položaj javnog tužilaštva u Republici Srbiji. Ovi zakoni izrađeni su u skladu sa novim ustavom i u značajnoj meri popravljaju odredbe Ustava Republike Srbije koje na neki način nisu baš bili blagonakloni prema kako javnom tužilaštvu. Ono što je izuzetno bitno da se istakne jeste da smo ove zakone radili zajedno sa Udruženjem tužilaca i zajedno sa Republičkim tužilaštvom kao i svim ostalim tužilacima koji su intenzivno učestvovali u njihovoj izradi i da smo prilikom izrade ovih zakona postigli jako visok stepen konsenzusa za srpske uslove, skoro 90% zakona je urađeno na opšte zadovoljstvo. I sami tužioci, kolega će kasnije reći, će imati priliku da potvrde da su mnoge stvari u ovim zakonima značajno bolje u odnosu na postojeće uređenje javnog tužilaštva. Ovim zakonima uvodi se novi organ koji će garantovati autonomiju javnog tužilaštva, a to je državno veće tužilaca, u kome će većinu imati sami tužioci. Da li to znači da do sada tužioci nisu bili autonomni? Jesu, ali ovim zakonima garantuje se značajno veći stepen samostalnosti. Pre svega u nečemu što se značajno menja za njih, a to je stalnost njihove funkcije, jer će se zamenici javnih tužilaca po novom ustavu, a to predviđa i ovaj zakon naravno, imati stalnu funkciju. Njih će postavljati nakon prvog izbora, njih će potvrđivati, da budem preciznije, državno veće tužilaca i time će se garantovati da oni imaju stalnost svoje funkcije do kraja života. Jedanput izabran tužilac, dok ne umre, on je tužilac. Zamenik tužilaca, da budemo precizniji, pošto u našem sistemu još uvek razlikujemo javnog tužilaca koji je na neki način rukovodilac tužilačke organizacije, znači određenog tužilaštva, i zamenike tužilaca koji izvršavaju posao tužilaca. Koliko će nama biti potrebno tužilaca po novom zakonu, odnosno na postojeći broj? Taj broj uredit će državno veće tužilaca po osnivanju. U skladu sa merljivim kriterijumima, sa rasporedom, novim rasporedom javnih tužilaštava. Ne očekuju se neke značajne izmene u broju tužilaca, imajući u vidu da očekujemo izmene zakonika o krivičnom postupku koji će čak u nekom narednom periodu uzrokovati potrebu za većim brojem tužilaca u Republici Srbiji, imajući u vidu da se njima prenosi jedna nova, veoma bitna nadležnost i da se razmatra, znači, prenošenje te istrage na tužilaca. Gospodine Rakiću, dakle vi očekujete da će biti povećan broj članova za početak udruženja, odnosno ukupan broj angažovanih tužilaca? Imenovanih pa angažovanih, je li tako? Ja ne znam da li će biti povećan broj. Sada je koleginica Lukić rekla da će broj tužilaca verovatno ostati isti. U neku ruku se zadržava određen broj tužilaca, s tim što će biti različito će biti na različitim pozicijama, odnosno u različitim vrstama tužilaštava. Tužilaštva će pratiti promene u nazivima i sa sedištima sudova, samim tim će i u tim novo postavljenim tužilaštvima biti rukovodilac i tužilaštva, javni tužioci i njihovi zamenici. Ne znam tačan broj koliki će biti. Koliko ih danas ima u Srbiji? Da li to znate? Ne znam tačno koliko zamenika ima u Srbiji, ali znam da je u udruženju tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije oko 80-90% članstva. Znači, mislim da je negde cifra, ne znam tačno, oko 800, da. Oko 800, da, do 1000, ne preko 1000, u svakom slučaju sve ukupno, zamenika javnih tužilaca. I ovaj sadašnji broj, da li zadovoljava potrebe? U ovom trenutku da, ja bih samo da budemo precizniji i da građane ne zbunimo. Kada sam rekla o mogućem budućem povećanju, ja to mislim za godinu, dve, kada novi
Zakonik o krivičnom postupku stupi na snagu u ovom trenutku, prema postojećem zakoniku nema potrebe za povećanjem broja. Biće, znači, najverovatnije isti broj, kao što sam rekao, s tim što će biti tužioci i njihovi zamenici pozicionirani u novo postavljenim tužilaštvima. Kada nam novine prenesu ono što je najznačajnije iz ovog zakona, pa kažu prema predloženom zakonu javno tužilaštvo Srbije čine republičko javno tužilaštvo, apelaciona javna tužilaštva, viša javna tužilaštva, osnovna javna tužilaštva i javna tužilaštva posebne nadležnosti, to je tužilaštvo za organizovani kriminal i tužilaštvo za ratne zločine. Gospodine Konstantinović, šta je to, što je, da li je ovo sve novo u odnosu na postojeće stanje, koliko građani uopšte barataju nazivima dosadašnjih tužilaštva? Da probamo da im objasnimo za one koji nisu striktno pratili ovu oblast. Pa, ovaj zakon o javnim tužiocima, dakle, državnom veću tužioca, prati kompletnu reformu pravosudnog sistema. Dobro. Dakle, uvode se sudovi koji ranije nisu postojali, kao što je, na primjer, apelacioni sud, i onda se samim tim uvodi apelaciono tužilaštvo. Šta to znači? To znači da svako tužilaštvo prati postojanje suda određenog stepena ili određene vrste. Dakle, u skladu sa tim su i pomenuta sva ova tužilaštva. Mislim da nije novina suštinska u tome. Suštinska novina je u tome da smo mi ovim predlogom zakona, na naše zadovoljstvo u Skupštini Srbije, dakle, kažem, zadovoljstvo poslanika, uspeli da po ovim predlogom koje je dala vlada popravimo Ustav. Na koji način mi popravljamo Ustav i na koji način mi garantujemo nezavisnost tužilaca prilikom izbora tužilaca, što je bilo do sada dosta sporno. Dakle, Ustav kaže da tužioce bira Skupština na predlog vlade. Sada smo mi ovim zakonom dodali nešto i rekli da vlada može praktično da predloži samo one koje vladi predloži Državno veće tužilaca, odnosno koje predloži struka. Tužioci će se organizovati, organizovaće izbore i oni će davati predloge za zamenike i za tužioce. Ono što je važno, taj nekom kada je jedan put postao zamenik tužioca, on ostaje zamenik tužioca i ne može niko da ga smeni, dakle dobija stalnost, dakle ne može da bude ni pod kakvim političkim uticajem smenjen ili razrešen svoje dužnosti, to je vrlo važno. I javni tužilac koji je rukovodilac, kako je koleginica objasnila, kada bude promenjen sa mesta funkcije javnog tužioca, on ide u red zamenika. Dakle, njemu je posao zagarantovan. Ono što do sada praktično nije bio slučaj. Jer u predlozima koji su bili do sada moglo se desiti da javnog tužioca, ukoliko ga razrešite te dužnosti, on izgubi praktično posao i dalje ne može uopšte da se bavi ničim u oblasti pravosuđa. Sada se njemu garantuje da će biti zamenik javnog tužioca i na taj način se i njima garantuje stalnost. Dakle, to je ono što su najvažnije novine. Dakle, tužilačka funkcija je nezavisnija u odnosu na vladu nego što je bila do sada u svakom pogledu. Dakle, i u pogledu izbora i u pogledu, da kažemo, finansijske nezavisnosti koja se odnosi na državno veće tužilaca. Gospodine Rakić, izvolite. Ja samo da dopunim kolegu Nenada. Tačno je da su popravljena ustavna rešenja koja su bila katastrofalna, slobodno možemo reći, za poziciju tužilaštva u Srbiji. Znači, po novom ustavu koji je usvojen u Skupštini, tužilaštvo i tužilačka organizacija u Srbiji je bila direktno vezana za izvršnu vlast, znači za vladu, samim načinom predlaganja i izbora šefova tužilaštava, znači javnih tužilaca u Srbiji. Još jedna stvar koju bih da napomenem, znači sada je prihvaćen predlog udruženja javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije, koji je, da kažem, zajedno usaglašan sa predlogom Republičkog javnog tužilaštva kao državnog organa, pošto smo mi, da podsjetim gledalce, nevladina organizacija. Naš predlog zakona o javnom tužilaštvu, aktuelno ministarstvo pravde je prihvatilo u najvećoj meri. Ostale su još neke stvari koje smo mi želeli da uđu u taj nacrt koji sada je već u, da kažem, još malo, zapravo već u skupštinskoj proceduri, nadamo se će uskoro biti izglasan. I da samo da dopunim, Nenad nije rekao, znači državno veće tužilaca će imati pravo pred predloga takozvanog između jednog ili više kandidata za prve ljude tužilaštava, vlada će moći da bira, znači, između jednog ili više kandidata koje je već uspostavilo kao predlog državno veće tužilaca. To je značajna novina i u mnogome će poboljšati položaj tužilaštva u Srbiji.
Šta je bilo to što su oni tražili, a vi niste mogli da prihvatite u ministarstvu? Pa postoje određene stvari uvek gde ne postoji apsolutni konsenzus, ali većina stvari je definitivno ispoštovana i ovo je prvi put, za razliku od brojnih godina koje su iza nas, da je stvarno struka radila zajedno sa Ministarstvom pravde i da smo se zajedno trudili da ovih poslednjih godinu i po dana, kroz brojne javne rasprave, kroz brojne radne grupe, kroz konstantne sastanke između našeg odeljenja za izradu zakona i znači, javnog tužilaštva, radimo zajedno na ovim zakonima. Ne postoji zemlja u kojoj možete reći da se zajedno dogovore izvršna vlast, sudska vlast, tužilačka vlast i parlamentarci. Ne postoji apsolutni... Dakle, ja mogu da vam kažem... Dakle, ja mogu da vam kažem, znači, u kojim stvarima nije bilo, da kažem, po znacima navoda dogovora, to je mali broj pitanja. Jedno od tih pitanja je vezano za prvi izbor državnog veća tužilaštva. Znači, mi smo mišljenja koje smo branili, koje i sada zastupamo, da prvi izbor ne bi trebalo da se bira tako što je predloženo u zakonu o javnom tužilaštvu od strane vlade, a to je na način da sadašnji Visoki savet pravosuđa vrši izbor prvog sastava državnog veća tužilaca. Smatrali smo i smatramo da državno veće tužilaca i njihov sastav treba da bude potpuno na isti način biran, znači kao što će i kasnije biti biran, nema nikakvog razloga da u prvom izboru se vrši od nekog tela koje više neće postojati, bar što se tiče tužilaca. I drugi deo gde smo imali zamerku je bio vezan za takozvana periodična ocenjivanja, koja će takođe biti uneta u zakonu o javnom... Šta tačno znači periodično? Pa to znači da će se tužioci, odnosno zamenici, ocenjivati, znači zamenike će ocenjivati njihov starešina, odnosno javni tužilac u njihovom tužilaštvu, koji je njihov na neki način šef, ocenjivaće ono što oni rade i ono što smo mi predložili, znači u zakonu je uneto da to bude, da kažem, posle jedne periodične ocene, da ako ne bude zadovoljio konkretni zamenik, da će moći da dođe do razrešenja. Mi smo smatrali da je potrebno pružiti bar još nekoliko ili bar još jednu šansu, da kažem po znacima navoda, zamenicima u smislu da oni mogu da poprave svoj rad, da ta odluka, odnosno to ocenjivanje ne bude destimulativno u smislu da ti ljudi posle jedne greške na neki način dođu pod udar razrešenja, već da bude stimulativno u smislu da ako jednom pogreši, da kroz tu grešku, znači pruži mu se šansa da ne bude odmah diskvalifikacija, već da na sledeći način ne dođe do toga da popravi svoj rad i da ostane u tužilaštvu. To su jedine stvari... A koliki je taj period posle kojeg se daje ta prva ocena? Znači, prva periodična ocenjivaće, mislim, ja biti već za godinu dana, zavisnosti od toga koliko... Dobro, i ocena se odnosi na vremenski period rada koliki? Godinu dana. Godinu dana. Znači, posle godinu dana vaše... Tri godine. Tri godine radite i dobijate ocenu. Da, da. Naš je predlog bio da, budući da kažem, nije, kako bih rekao, uputno da odmah nakon početka rada, pogotovo kad budu novo izabrani zamenici koji će tek ulaziti u posao, da to bude na prvom, na nekom, da kažem, prvoj kontroli, da dođe do neke situacije koja bi mogla da dovede do razrešenja. To su dve stvari koje su ostale, a koje nama nisu usvojene. U ostalom delu, zaista svi predlozi, ono što je Nenad malo pre rekao, tačno je, jedna od veoma bitnih stvari kojih su se lomila koplja je bila i ta da tužioci, šefovi tužilaštava, kada ne bi bili reizabrani na svoju funkciju, bi odlazili na ulicu, nikakvo mesto ne bi imali u tužilaštvu. Sada je to izvestvom, oni su prihvatili ideju da taj tužilac ostane zamenik u tom svom tužilaštvu, dakle otišao na mesto šefa, ili ako mu je povoljnije da ostane u onom tužilaštvu, zapravo da se vrati u onom kojem je bio pre nego što je postavljen za šefa jednog tužilaštva. Ako mogu da dam jedan komentar vezano za taj prvi izbor. Ono što smo mi, da kažem, zadovoljni u Skupštini Srbije i što poslanici podržavaju, to je da i taj prvi izbor za državno veće tužilaca, s obzirom da nisu konstituisani svi organi u oblasti pravosuđa, ne radi vlada, nego da to radi ipak Visoki savet pravosuđa, gde nema većine... koji čine tužioci i republički tužilac i sudije, ali je samo jedan predstavnik od 11 članova i jedan predstavnik vlade, odnosno ministar i jedan predstavnik odbora za pravosuđe. A ko njima daje taj predlog ili oni sami sastavljaju spisak? Oni će sami napraviti predlog i uputiti ga Skupštini Srbije. Dakle, Visokim savetom pravosuđa predsedava gospođa Vida Petrović Škero kao predstavnik Vrhovnog suda Srbije. I kako se neko izjašnjava da želi da postane zamenik tužioca? Kako dolazi do toga? Državno procedura, postoji izbor kompletan za... Dobro.
uslov za zamenika iz redova tužioca. Dakle, konkurs će postojati i oni će se javljati, pretpostavljam, na konkurs. Čekajte, neko ko nikada nije bio tužilac, želi to da postane? Može da se javi na konkurs i može da postane zamenik. A konkurs će biti javan? Konkurs će biti javan, dakle, to je deo koji će raditi Državno veće tužilaca. Dakle, to je stvar koja nema veze sa Skupštinom, nema veze sa Vladom. Državno veće tužilaca je to koje će organizovati i konkurs i dati predlog Vladi. I to je vrlo važna formulacija, jednog ili više može da predloži. Ako predlože Vladi jednog i ako Vlada predloži jednog Skupštini, taj jedan mora da bude izabran i nema mogućnosti političkog uticaja u smislu da sada političke stranke biraju ko će biti izabran. I na taj prvi konkurs moraju da se jave i svi oni koji su do sada radili kao tužioci. Kod tužioca nije sporna stvar ponovnog izbora. Tužioci su bili reizabirani nekoliko puta, čini mi se, od 2000. godine. To kolega možda može bolje da objasni. Ja mislim 3 puta već do sada. Dobro. A zamenici? Za zamenike se i odnosi. Znači, tužioci su bili... Bila je obrnuta situacija. Do ovih izmena tužioci su imali stalnost funkcije, što je bilo vrlo neobično rešenje. Da podsjetimo, znači, javni tužioci vode tužilaštvo i oni zapravo ne rade, najčešće ne rade predmete, već na neki način vode jedno tužilaštvo. Oni koji rade u tužilaštvu, odnosno nose predmete i zastupaju optužnicu pred sudovima, su zamenici javnih tužilaca. Oni su imali... Mi smo imali reizbor na 6 godina, sada se to promenilo, sada će prvi ljudi tužilaštava imati reizbor na 6 godina, odnosno mandat će im biti 6 godina sa mogućnošću da ponovo budu birani. Zamenici prelazu u tu drugu situaciju koja je povoljnija, a to je da postaju stalno, dobijaju stalnost funkcije, što znači postoje uslovi samo za razrešenje u situaciji kada to bude, to je već nešto sasvim znači, drugo. Znači, nakon što se prvi put jave na konkurs, pa tek budu izabrani, e, onda su stalni. Tako je, tako je. Znači, kad prođu, znači, određenu proceduru, ono što je malo pre Nenad rekao, a koje će se starati Državno veće tužilaštva, kao osnovni organ koji je na neki način pandam Visokom savetu sudstva, koji se odnosi na sudije i na izbor sudija, oni će biti na stalnosti funkcije. Kako je šansa da neko ko je do sada radio kao zamenik tužioca ne prođe konkurs? Pa ja to ne mogu da vam kažem, to je hipotetičko pitanje, ja sam zamenik, ja se nadam... Da će ostati pa biti zamenik. Pa da li, dolazimo do toga, da li svi koji su do sada radili kao zamenici očekuju da su dobre šanse da ti zamenici... najobičnija forma? Zašto bi bio najobičnija forma? Ne treba da bude najobičnija forma, ni jedan konkurs ne treba da bude obična forma. Na konkursu zaista treba da prođu oni ljudi koji zaslužuju da budu zamenici javnih tužilaca. A kakve su šanse da ostanu? Ja se nadam dobre šanse, budući da se radi o zamenicima koji su već... da kažem, nadam se dobro izučili posao i za koje nema opasnosti da sutra ne bi mogli da taj posao radi u narednom periodu. A koliko je interesovanje ljudi iz pravne struke da postanu zamenici tužioca? Tačnije, da li treba očekivati mnogo veći broj odnosu na trenutno zaposlen broj koji će se javiti na konkurs? Tačnije, da li treba očekivati neku selekciju? A opet ne mogu da vam odgovorim na to pitanje, zato što ja ne znam koliko će... Pa ja mislim da je atraktivno. Moje neko lično mišljenje je da je to atraktivno radno mesto i da će u budućnosti biti još atraktivnije, upravo zbog ovih pomaka koje smo uspeli, uz razumevanje naravno vlade i ministarstva, da ostvarimo. A to je da će ta funkcija biti na neki način sigurna, u smislu da će biti stalna, da neće biti, mi se bar nadamo, pod velikim... na neki način udarom, u smislu da se smanji, znači maksimalno koliko se može, bilo kakav upliv politike, a na dobrom smo putu da to uspemo, i ako već imamo takve neke uslove vezano za ta radna mesta, po meni će biti atraktivno, ali ja zaista ne mogu da vam predvidim koliko će ljudi u budućnosti da se javlja na konkurse za radna mesta zamenika javnih tužilaca u Srbiji. Pa očekujem da ste mnogo informisani od mene, pa znate kad pričate sa kolegama, kako je njihovo interesovanje? Pa naravno, svi koji su, moje kolege koji su zamenici, oni žele da ostanu da budu zamenici. Nije, nema nikakve dileme. Veoma mali broj ljudi, sada se obrnula situacija, ne ide se toliko u advokaturu kao nekada. Veoma mali broj ljudi razmišlja da ide danas u advokaturu sa mesta javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca. Tako da mislim, ono što znam i što pričam među kolegama, budući da sam i sam zamenik javnog tužilaca, to je da žele da ostanu i da nastave da se bave tim poslom. Ovako kada pažljivo slušam vaše obrazloženje, da sada su bolje uslovi, evo ovo zakonska regulativa, garantuje se nezavisnost političke partije. Znači ja prvo pomislim, pošto vi to tako ističete, nezavisnost političke partije, da, vi upravo meni potvrđujete
Da, je verovatno i vama bila potrebna pomoć političke partije da biste to i postali. Ja neću ništa reći što će biti novo vašim gledalcima i što ne zna javnost. Naravno da je uvek bilo uticaja politike i naravno da je tužilaštvo najviše na udaru, po mom mišljenju skromno, mnogo više nego sud, zato što je sam Ustav došao na ideju za što smo se mi žestoko borili da ne bude tako, a to je da bude deo izvršne vlasti. Znači, tužilaštvo sutra koje bude uzelo, da kažem, u svoju nadležnost i vođenje tužilačke istrage, u smislu da više neće postojati u klasičnom smislu kao danas istražni sudija između policije i pretresa, kao neka među situacija, među organ koji nešto, kao neki naš servis koji priprema naše dokaze za optuženje, smatram da će biti jako teško da sutra, bez obzira kakve imamo zakonska rešenja, nekom ne pada na pamet da mi eventualno isključimo, da nekom neće pasti na pamet da pokuša da vrši bilo kakav uticaj na dužnost. Zato što je to jednostavno takav državni organ. Znači, to je po definiciji državni organ koji je na neki način oslonjen na izvršnu vlast. Sa ovim rešenjima ustavnim koje smo uspeli na neki način da poboljšamo zakonskim rešenjima, da pritom ne derogiramo Ustav, jer to ne možemo, jer je najviši pravni akt u zemlji, mi smo na dobrom putu da to izbjegnemo, ali ja vam nikada neću reći da će apsolutno prestati bilo kakvi uticaj i da to ne postoji u Srbiji. Hvala na iskrenosti, pravimo pauzu. Bez cenzure. Pratite emisiju Bez cenzure, pričamo o novim zakonima iz oblasti pravosuđa. Na spisku iz oblasti pravosuđa novih zakona jeste i zakon o sedištima i područjima sudova i javnih tužilaštva. Gospođo Đukić, možemo li reći šta je ono što je najznačajnije iz oblasti ovog zakona? Pretpostavljam da to interesuje najveći broj gledalaca, pogotovo što treba da znaju kako će im se u buduće zvati sudovi u njihovim gradovima u koje su do sada išli i šta je ono što se menja. Da li će morati da putuju iz svog mesta u neki veći grad, na primjer? Pa jeste, od ova četiri zakona koji se tiču sudstva, zakon o sudijama, zakon o uređenju sudova, zakon o Visokom savjetu sudstva, ovaj četvrti, zakon o sedištima i područjima sudova, je izazvao najveće interesovanje šire javnosti. To nam je svima jasno, evo vidimo da u Skupštini se već nekoliko dana podnose amandmani na samo jedan član tog zakona, član 3, koji govori o osnovnim sudovima. Kad je u pitanju predlog tog zakona, moram da napomenem, apsolutno moram da napomenem, da je nacrt tog zakona prvi put se pojavio u javnosti 28. oktobra, a dva dana kasnije, 30. oktobra, vlada ga je usvojila i on je postao predlog i otišao i u skupštinsku proceduru. Hoću da kažem što javne rasprave nije bilo. Javne rasprave apsolutno nije bilo, nije je ni moglo biti za taj jedan dan. Dan između 29. oktobra bio je okrugli sto gde je prezentovan taj zakon i društvo sudija o tom zakonu nije moglo zaista ništa da kaže, jer je dan pre usvajanja na vladi uopšte saznalo za taj zakon i za rešenja koja on nudi. Ajde tu napravite pauzu da potvrdim odgovor u ministarstvu pa ćemo se vratiti kod vas. Samo još jednu apsolutnu rečenicu u vezi ovoga. Kad je u pitanju taj zakon, prekršena je i jedna odredba zakona, važećih zakona sada, koja obavezuje da se o svakom zakonu koji se tiče pravosuđa, sudstva, zatraži mišljenje Vrhovnog suda Srbije. Znači, od ova četiri zakona, o tom zakonu, ni to nije urađeno. Ajmo kod gospođe Lukić da čujemo. O većini, znači, od ovog paketa zakona je raspravljeno vrlo dugo. Godinu i po dana smo radili na ovim zakonima. Nemojte sad da generalizujete. Ajmo konkretan odgovor, pričamo o ovom jednom zakonu. Sam zakon, izrađen je na osnovu. Pre tri godine, 2006. Visoki savet sudstva je napravio svoj predlog mreže, imajući u vidu da se u ovu novu sudsku mrežu uvode apelacioni sudovi, uvode upravni sudovi. To su sudovi koje čekamo, ja mislim, tri ili četiri godine i najavljujemo ih već više puta. To su sudovi zbog kojih nas je Evropska unija brojno puta opominjala u svojim izveštajima i ovaj poslednji izveštaj Evropske komisije je bio poslednja kap u čaši da Srbija već jedno mora da uradi ozbiljnu strukturnu reformu pravosuđa. U srpskom sistemu pravosuđa neefikasnost je dostigla ono poslednje razmere. Rađene su brojne kozmetičke izmene u poslednjih 7 godina, ali sistem u celini definitivno ne funkcioniše. Ovaj zakon je pokušaj da se novom organizacijom i mrežom sudova postigne veća efikasnost,
da se ostvari značajno bolja raspodela predmeta, jer mi u ovom trenutku imamo veliki broj zastarelih predmeta iz razloga što je nepravilna raspodela među sudijama koje postoje u sudi. Dajte mi puno informacije, vrlo su dragocene za drugi deo emisije. Za same građane ovo će biti izuzetno značajan zakon. Oni će ići u isti sud gde su i do sada išli, ali će imati značajno nepristrasnije suđenje zbog nove organizacije, zbog bolje specijalizacije koja će se uvesti u sudovima. I ova reforma rađena je u skladu sa reformom Portugala, sa reformom Španije, gde je takođe trend da se ukrupnjavaju sudovi. Ja sam se prošle nedelje vratila iz Portugala. Oni takođe ukrupnjavljaju sudove i takođe rade značajno na specijalizaciji, jer se pokazalo da čitava Evropa očigledno ima problem sa efikasnosti. Ovom novom mrežom građani neće ništa izgubiti, sudije će morati malo da putuju između tih osnovnih sudova, ali u suštini će svi dobiti značajno veću nepristrasnost, jer nećemo imati više faktore male sredine, nećemo imati faktore da u malim mestima gde imamo 3 ili 4 sudije, gde se manje više znaju sa 3 ili 4 lokalna advokata, da vama sudi komšija ili komšija komšije ili rođak ili prijatelj. Na ovaj način građanima će biti značajno bolje, predmeti će se deliti automatski u osnovnim sudovima, tako da će sve sudije imati ravnomeran broj predmeta i onda nećemo imati probleme da kod određenih sudija predmeti stoje jer ne mogu da stignu, dok drugi imaju 1 ili 2 za istu platu i rade nekim laganim tempom. Ovo je pokušaj da se građanima Srbije konačno stvarno obezbedi pristup pravdi. To je nešto, ako mogu da kažem, sa čime se mi u društvu sudija ne slažemo, a ne slažemo se sve više i više koliko dublje ulazimo u analizu onoga ako se taj zakon takav kakav jeste primeni. Znači, taj zakon predviđa, najznačajniji su od sudova koji se uvode ovim zakonom, osnovni sudovi i te sudske jedinice. Predstavlja se građanima da se za njih apsolutno ništa ne menja, što nije baš tačno i što se ne shvata baš na pravi način. Građani su to nekako razumeli i mi smo pre 2 dana imali jednu komičnu situaciju. Građani su to nekako shvatili da tu gde oni stanuju, bilo šta da podnesu tužbu sudu, o bilo čemu, sudiće se tu. To nije tako. To nije tako, to ima sve veze i sa mesnom nadležnošću sudova i tako dalje. Radi se o tome da zapravo ta mreža koja se uspostavlja, posebno kad su osnovni sudovi u pitanju i te sudske jedinice, gde će jedan osnovni sud imati čak recimo 10 sudskih jedinica, znači da će ti svi predmeti neprestano krstariti na području tog osnovnog suda i da zanemarimo sad činjenicu da će nam biti potrebni, ne znam, 10 vozila koji će sudove jedne odvoziti u sedište tog suda, u centar, ove druge van centra, vozači i tako dalje. Mi smo izračunali, ja nemam vremena da vam predočavam tu analizu za Novi Sad, da se strahovito mnogo vremena će sudije da troše putujući po sudskim jedinicama. Znači, vreme je najskuplje, a ovde će se upravo to vreme jako mnogo trošiti, što direktno ima veze sa efikasnošću sudova. Znači, ono što želimo da ostvarimo ovom reformom, a to je, pored ostalog, da imamo efikasnije sudstvo, upravo se ovim ne obezbeđuje. Neće to građani dobiti, koliko god nas ubeđuju predstavnici ministarstva da je to tako. Teško da će se to ostvariti, ja lično mislim da se to neće ni primeniti ako se usvoji ovaj zakon. Najmanje je tu problem što će sudije putovati. To nije nikakav problem ako poverujemo, a nema razloga da ne poverujemo, da će se sudijama obezbediti vozači, automobili i tako dalje. Ali na putovanja svakodnevno, recimo osnovni sud Novi Sad koji bi imao 130 sudija po ovoj zamisli, trećina njih bi u svakom danu išla iz Novog Sada prema ovim sudskim jedinicama, a ovi iz sudskih jedinica ovamo, pa bi neki čak recimo iz sudske jedinice iz Bačke Palanke ili Bača putovali prvo 80 km do Novog Sada, pa onda još do Titela. To je najmanje pola radnog dana u putovanju, to je skupo. To je skupo. Sudija, luksuz je za sudiju da jedan radni dan potroši recimo na 1 ili 2 predmeta koji će da sudi, kad je u pitanju Novi Sad, u Titelu ili u Vrbasu. To je prosto skupo i tu se pojavljuje veliki problem. Gospodine Konstantinović? Pa ja se ne slažem sa tim da je ovo
mera koja će dovesti do neefikasnosti sudstva. I pokušat ću da objasnim, ja mislim da će sudstvo biti mnogo efikasnije na ovaj način. Prva stvar, Ustav Republike Srbije je propisao da imamo Vrhovni kasacioni sud, da krenemo od najviše. Dakle, to je Vrhovni kasacioni sud, on ima drugačiju nadležnost nego što je imao Vrhovni sud Srbije do sada. Dakle, on samo u trećem stepenu odlučuje, znači nema nikakve druge nadležnosti, dakle ono što je za građane bitno, treći stepen, vrlo je važno da imamo novi upravni sud, dakle neće Vrhovni sud Srbije biti opterećen upravnim sporovima, dakle ne bavi se time i mislim da na taj način ćemo imati efikasniji Vrhovni kasacioni sud. Ispod njega se nalaze četiri apelaciona suda. To do sada nismo imali. Dakle, apelacioni sud u Novom Sadu, apelacioni sud u Beogradu, apelacioni sud u Kragujevcu i apelacioni sud u Nišu. Ovi sudovi će biti specijalizovani samo za odluke u drugom stepenu. Dakle, po žalbama. Neće biti kao što je do sada bilo da okružni sud sudi nešto u prvom stepenu i u parnici i u krivici, a da sudi i u drugom stepenu. Dakle, apelacioni sud sudi samo po žalbama. I smatram da će biti mnogo efikasniji. Ispod apelacionih sudova nalaze se viši sudovi. Viši sudovi, kada je reč o krivici, sude, kada se radi o težim krivičnim delima ili u parnici kada se radi o nekim sporovima veće vrednosti ili specifičnim sporovima u parnici i oni će se samo baviti time. Ispod su osnovni sudovi koji sude u krivici za neka lakša krivična dela i sude u vanparničnim stvarima, sude u parničnim stvarima male vrednosti i takođe će imati specijalizaciju. Šta je ono što je razlika u tome što smo nekada imali 100 i nešto opštinskih sudova, a sada imamo 34 osnovna suda i sudske jedinice? Šta je ono što je važno za građane? Svuda gde je bio opštinski sud, svuda u svakom mestu u Srbiji gde danas postoji opštinski sud, biće sudska jedinica, biće zgrada koja je bila i do sada, sudiće se u sudnicama u kojima se sudilo i do sada, šalter overe će biti u sudu, odnosno sudskoj jedinici kao što je to i danas, i imaće mogućnost da se podnosi preko šaltera svi podnesci koji su se podnosili i do sada u sudu. Ta dilema oko mesne nadležnosti, to je stvar nekih drugih zakona, koji je sud mesno nadležan za koji slučaj, to je potpuno drugo pitanje. Dakle, oni sudovi opštinski koji su bili nadležni do sada, biće nadležni i u buduće osnovni sudovi, a sudiće se u sudskim jedinicama u tim mestima. Za građane je važno da znaju da oni neće morati da putuju nigde. Dakle, oni mogu tužbu, oni mogu podnesak da podnesu na šalteru. I to je apsolutno tačno. Da li predmet i da li ta tužba putuje do osnovnog suda ili se vraća ili ide sa sudijom predmet kad je suđenje, ne vidimo da će biti bilo kakvo povećanje troškova u tome što će automobilom iz Novog Sada do, ne znam, Bača zajedno sa sudijom da dođe i predmet. Svi predmeti će biti obrađeni, da kažemo, tehnološki, postojeći skener u svakoj sudskoj jedinici, svaki podnesak, kao što to sad imamo situaciju u trgovinskim sudovima, će biti skeniran i bit će u elektronskom obliku sve ono što se odnosi na jedan predmet, bilo parnični, bilo krivični. I svako će imati mogućnost uvida u to i u sudskoj jedinici i u osnovnom sudu u isto vreme. Drugo, mislim da je najskuplje za građane to što nemaju pravo na pravično suđenje i što nemaju pravo na suđenje u razumnom roku danas u Srbiji. To dakle, znači mi, trenutno nisu pravična suđenja, trenutno osim što mi znamo da je možemo, vreme. Trenutno mi možemo da izrazimo ozbiljnu sumnju u pravičnost i u nepristrasnost u sudovima gde postoji dvoje ili troje sudija. Pazite, imate jednu lokalnu zajednicu, imate troje sudija, uvek istih troje dobije predmet. Ne možete da dobijete nekog drugog. Znači ima troje sudija pa ukupno, troje zaposlenih i samo njih troje dobijaju predmet. Komšiluk ih zna, svi... Ali od države zavisi koliki će biti broj zaposlenih sudija, ali tako? Znači sada imamo situaciju u jednom malom sudu, troje sudija postoji, ne možete dobiti nikog drugog. Tih troje sudija danas sude svako od njih i krivicu, i parnicu, i van parnicu, vode istragu, sprovode izvršenje. Sve to radi isti sudija. Ono čemu mi sada težimo, to je specijalizacija. Biće krivično odelenje u osnovnom sudu u Zrenjaninu ili u Subotici ili u Novom Sadu ili u Beogradu
i u tom sudu će postojati odelenje, krivično odelenje, parnično. Dakle, sudije krivičari rade samo krivicu. Sudije parničari će raditi samo parnicu. Specijalizovaće se. Specijalizovaće se. Da li to znači da sadašnje sudije po malim mestima nemaju znanja? Nije tačno. Oni imaju znanja, ali kada vi radite samo krivicu ili samo parnicu, vi ste efikasniji u procesnom smislu kao sudija kada radite samo jednom. Ajde, napravite tu pauzu, mnogo ste sada jedan. Ovo je vrlo važno za građane. Dakle, imaće mogućnost kada podnesu tužbu sudu u Baču, ta tužba dođe u osnovni sud u Novom Sadu. Kompjuterski program odredi nekog od 40, 50 ili kako koleginica kaže 130 sudija. Kao na lotu, dakle, vi ne znate ko će biti taj ko će vam suditi. Znači, neće onih troje kao do sada, nego neko od 130. I to je dobro. To je princip da vi možete da dobijete sudiju za koga ne znate ko je i da ne možete stranke da utiču, da ne mogu da utiču na njega. Taj sudija vam sudi, on je specijalizovan za određenu oblast prava i mislim da će suđenja biti mnogo efikasnija nego do sada. Ali moram jednu korekciju da napravim. Zakon predviđa osnovne sudove sa sudskim jedinicama i predviđa onda više sudove. Prvostepena nadležnost je ipak podeljena između osnovnih i viših sudova. Znači, kad kolega Konstantinović kaže viši sudovi jel će raditi po žalbama, to baš nije do kraja tačno, znači i viši sudovi imaju prvostepenu nadležnost. Rekao. Samo apelacioni rade po žalbama. Ali glavno. Viši sudovi rade i po žalbama. Dobro. I imaju prvostepenu nadležnost. Dobro. Šta to znači? U Vojvodini imamo po ovom predlogu zakona 8 viših sudova. Recimo, u parničnoj materiji građanin koji tuži nekog i traži 500 i više hiljada dinara, on tu tužbu ne može da podnese osnovnom sudu, već mora da je podnese višem sudu, jednom od ovih 8 sudova. Što znači da će on ipak morati da putuje do tog višeg suda da bi se raspravljalo o njegovom predmetu. Znači, i ta priča koja se stalno ponavlja, građanima ostaje sud gde jeste sudske jedinice, nije do kraja tačna. Do sada u tim malim, manjim opštinskim sudovima su se radili i ti predmeti. Mogu da odgovorim na ovo? Pa, do sada je postojala nadležnost za te stvari koje je viši sud, ili tako, sada će suditi, uglavnom su bili u nadležnosti okružnog suda. Kada je reč, dakle, pa kada je reč o krivici, ne. Kada je reč, kada je reč, kada je reč, kada je reč, kada je reč o krivici, sve je bilo u nadležnosti okružnog suda. Broj okružnih sudova i broj viših sudova je isti. Ne potpuno, ali približno. Ali približno. Imali smo 26 okružnih sudova u Srbiji do sada. Sada ćemo imati taj broj viših sudova. Dakle, u tom delu se ništa ne menja. Sve što je krivično delo droge, što je bilo na okružnom sudu, sada je na višem sudu. Dakle, tu nemamo nikakvu razliku. I inače vam se sudilo u tom okružnom sudu, odnosno jednom od 26 na teritoriji cele Republike Srbije. Tako da ne vidim da je tu neka velika promena. Ali obeštećenje za 500.000 dinara mogli se tražiti tužbom predatoj opštinskom sudu. Sud u Novom Bečeju, do sada, u Sečnju i tako dalje. Sad se to više ne može tražiti, nego se mora tražiti kod višeg suda. Dakle, dolazimo do toga da će u stvari biti skupi troškovi podnošenja tužbe. Pazite, ja jedino za ovaj zakon o sedištima mogu da kažem da je ishitreno predložen taj nacrt. Zaista mislim da tu nije bilo ili bar nam nije prezentirana nikakva ozbiljnija analiza koja pokazuje da je to racionalizacija, koja pokazuje da sudovi su i dalje dostupni građanima, da će to uticati na efikasnost sudstva, uopšte suđenja, jel? To je nešto što je ishitreno, mi svaki dan pronalazimo nešto šta će značiti praktično, jel, u praksi primjena tog zakona. Ali izvesno je, kažem, da je taj zakon malo ishitren donet i nije slučajno što se cela Srbija, jel, zabavila sad od svih ovih pravosudnih zakona upravo najviše sa tim jednim zakonom. Ako mogu da odgovorim, mislim da se cela Srbija zabavila time zato što je napravljena jedna pogrešna predstava o tome da se ukidaju sudovi i da građanima neće biti omogućen pristup pravdi. Dakle, ja stvarno ne mislim da je to tačno. Mislim da povećavamo efikasnost i na još jedan način, tu je koleginica Lukić rekla nešto o tome. Mi smo do sada imali situaciju da u manjim sudovima imamo priliv predmeta po sudiji, na primer, 10. Znači, uzmete sud u Mionici. U jedinici 10, vremena, dnevno, mesečno, godišnje. 10 mesečno je priliv predmeta po sudu. Dobro. A imate situaciju da je u Valjevu
priliv predmeta 55 po jednom sudu. A jednake su plate jednu, u oba grada. Jedni i drugi primaju istu platu. Ovi imaju odnosno, pet puta veći priliv. Odnosno, sudije istog ranga u celoj Srbiji. Imate pet puta veći priliv predmeta u Valjevu nego u Mionici. Imate u prvom opštinskom sudu u Beogradu, u radu svaki sudija u parnici ima prosečno 297 predmeta. A ne znam, u Mionici ima 10 ili 20 ili 30. Primaju istu platu. Ne vidimo ni jedan razlog zašto bi mi imali sudije koji imaju 10 i 15 i 50 predmeta i sudije koji imaju 300 i 400 predmeta i treba da završi u isto vreme. Na ovaj način, i to je dobar primer Beograda, da imamo pet opštinskih sudova, gde daleko u petom opštinskom sudu manji broj predmeta, a u prvom opštinskom sudu veći broj predmeta, kada svi budu u jednom sudu, svi će imati jednak broj predmeta. To znači da će se onima koji imaju veći broj predmeta sada i ne mogu da izađu iz tih predmeta, smanjiti broj i omogućit će im se da efikasnije završavaju svoje predmete, što je za građane praktično najvažnije. Gospođo Lukić, vi ste nešto htjeli? Ja sam samo htjela da se nadovežem da su slični zakoni, znači zakoni koji su uređivali mrežu i u zemljama i u regionu i u zemljama u Evropi izazvali sličnu pažnju kao u Srbiji. Po tome Srbija nije ništa posebna. Bez ovakvih strukturnih reorganizacija pravosudne mreže ni jedna zemlja, nažalost, nije postigla nikakve rezultate. Što se s druge strane tiče, ovaj zakon možda jeste izašao tako na kraju, ali plan pre toga je bio da se uradi racionalizacija. I to je uradila i Bosna, i Hrvatska, i sve druge zemlje u regionu. Verujte da bi ta verzija zakona bila mnogo gora po građane Srbije, jer bi u tom slučaju stvarno bili ukinuti određeni opštinski sudovi i onda bi naši građani morali da putuju. Hrvatska je pokušavala sličan zakon da usvoji 3 godine. Usvojen je pre jedno 6 meseci i stupa na snagu 1. januara. I moraće da ga primenjuju jer jednostavno više puta su dobijali kritike od strane Evropske unije da mora da se uradi preraspodela predmeta, da moraju drugačije da se organizuju, jer je sudski sistem sam po sebi jednostavno arhaičan i procedura je vrlo kompleksna i komplikovana i zahteva određeno vreme. A sve više sa druge strane, od strane Evropske unije, od strane Saveta Evrope, pre svega od strane građana naše zemlje, imate zahteve za suđenje u razumnom roku. Sada su počele se naplaćuju kompenzacije, ljudi se žale sudu u Strasburu. Mi jednostavno moramo da obezbedimo građanima pravo na pristup pravdi i pravo na efikasnu pravdu. Jer ako vi dobijete pravdu sa zakašnjenjem od 10-20 godina što se dobije u Srbiji, da li je to pravda na kraju? Da li vam išta znači? To je nešto što, čime naravno mogu da se složim. Nema nikakvog spora da je nama potrebna reforma pravosuđa i sudstva jel, u tom delu. Tu društvo sudija nikad nije imalo nikakve rezerve. Mi smo upravo i učestvovali u poslednje 2 godine i u izradi jel, nacrta, bilo je više nacrta ovih zakona. Kad smo konačno dočekali sva 4 zakona, njihove radne verzije, pa posle predloge, morali smo sa žaljenjem da konstatujemo da od onog našeg zalaganja i tog nekog zajedničkog rada kojeg je bilo, dogodile su se neke stvari u tim verzijama koje su konačno prezentirane negde početkom oktobra, koje su zapravo na neki način anulirale mnogo što je dobro u tim zakonima. Konkretno na šta mislim? Zakon o Visokom savetu sudstva, predlog tog zakona, je jedan dobar zakon, zaista dobar zakon, mi smo učestvovali u radu na tom zakonu, Venecijanska komisija se vrlo pohvalno izrazila o tom zakonu, ali u prelaznim i završnim odredbama je rečeno, što nam nije bilo dostupno, da se prvi sastav tog Visokog saveta sudstva bira na jedan način koji je za nas iz društva sudija potpuno neprihvatljiv. Zatim, Zakon o sudijama u svojim osnovnim odredbama ima jako dobra rešenja, ima neke novine, vrednovanje sudija, disciplinska odgovornost sudija i tako dalje, ali opet u prelaznim i završnim odredbama su date odredbe o opštem izboru ili takozvanom reizboru sudija, što je nešto što mi smatramo da je protivustavno i da zapravo postavlja pravosudni sistem, počinje da ga postavlja jednim potpuno lošim temeljom, nečem što jednostavno dezavuiše i anulira ono što je dobro
osnovnim odredbama tog zakona. Znači, te odredbe o opštem izboru sudija, odredbe o prvom sazivu Visokog saveta sudstva su neustavne odredbe, po našem mišljenju protivustavne odredbe, i ne samo po našem mišljenju, mi o tome imamo podršku vrlo relevantnih institucija, kao što je recimo konsultativno veće za evropske sudije koje je donelo deklaraciju na naš zahtev o tome, gde se direktno izjasnilo da odredbe o reizboru sudija ugrožavaju nezavisnost sudstva zato što krše osnovna načela koja garantuju nezavisnost sudstva, a to je stalnost sudijske funkcije i nepremestivost sudije. Kad je u pitanju taj prvi sastav Visokog saveta sudstva, a koji upravo treba da obavi sav ovaj opšti reizbor, mi tu imamo ozbiljne primedbe zato što se taj visoki sastav sudstva neće birati kandidati za njega prema onim odredbama kako predviđa taj zakon i što je za budućnost, nego po jednom postupku koji po našem mišljenju ne daje legitimitet, pun legitimitet tom Visokom savetu sudstva, a kažem, on treba da sprovede ovaj reizbor. I plus još jedna odredba, takođe vezana za reizbor, koja se nalazi u prelaznim odredbama Zakona o sudijama, koja kaže da Visoki savet sudstva, znači ovaj prvi, donosi odluku o potrebnom broju sudija uz saglasnost ministra pravde. Ja ću vas podsjetiti da po Ustavu Visoki savet sudstva ima 11 članova. Tu su članovi po položaju: predsjednik Vrhovnog kasacionog suda, ministar pravde, predsjednik Odbora za pravosuđe, zatim imamo po jednog člana koji će se birati iz reda advokata, profesora pravnog fakulteta, i imamo 6 izbornih članova iz reda sudija. E tu imamo ozbiljnu zamerku, zato što po zakonu o Visokom savetu sudstva te izborne članove iz reda sudija, njih 6, bira struka, odnosno sudije. Predviđena je jedna čitava procedura gde se organizuju i sprovode sudijski izbori, gde sudije poklanjaju poverenje svojim kolegama koje predlažemo Visokom savetu sudstva, koji će ih predložiti Narodnoj skupštini da ih izabere, jer po Ustavu Narodna skupština bira Visoki savet sudstva. Dakle, po ovoj prelaznoj i završnoj odredbi, ovaj prvi sastav Visokog saveta sudstva neće biti izabran po toj proceduri, već drugačijoj proceduri, što mi smatramo da neće imati pun legitimitet. Dakle, tu pravimo kratku pauzu. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure, pričamo o novim zakonima iz oblasti pravosuđa. Čuli smo niz zamjerki Društva sudija Srbije. Gospodine Konstantinović, izvolite. Pa, prvo, ja moram da se zahvalim i Društvu sudija i vladi što su sarađivali na izradi ovih zakona i što je, koliko vidim, većina stvari usaglašena. Postoje zamjerke na prelazne i završne odredbe koje se tiču, kako smo čuli, Visokog saveta sudstva i opšteg izbora sudija. Mislim da je dobra stvar koju je uradio Ustav Republike Srbije to što je predvideo Visoki savet sudstva kao vrhovnog garanta nezavisnosti sudstva. Šta je ono što je bio problem svih godina, praktično od 46. do danas? A to je što je postojao preveliki uticaj politike na sud. Preveliki uticaj politike na sudije. Taj uticaj se ogledao kroz finansiranje, gde je praktično preko vlade Republike Srbije i Ministarstva pravde išlo finansiranje za pravosuđe, i ogledao se u izboru sudija koje je do sada vršila Skupština Republike Srbije. Šta je ono što smo mi promenili? Postavili smo, dakle, ovim zakonima Visoki savet sudstva kao vrhovno telo u pravosuđu, koje je potpuno nezavisno, koje predlaže budžet za finansiranje pravosuđa. Dakle, Visoki savet sudstva predlaže budžet Narodnoj skupštini, a ne Ministarstvo pravde kao do sada, i Visoki savet sudstva je taj koji će govoriti kako će se trošiti pare iz tog budžeta kada je reč o tekućim stvarima u sudstvu, platama, dakle, sudija i administraciji. I mislim da je to jedna od najvažnijih novina, da se utvrđuje finansijska nezavisnost na neki način pravosuđa i finansijska nezavisnost Visokog saveta sudstva koji ima budžet za svoj rad, koji takođe sam određuje i sam troši. Druga stvar koja je vrlo bitna. Visoki savet sudstva ima 11 članova.
Od tih 11 članova, sedmoro će biti sudije. Dakle, većina u Visokom savetu sudstva će biti sudije. Osmi je ministar pravde, deveti predsednik odbora za pravosuđe Skupštine Srbije i jedan predstavnik advokatske komore, dakle advokata, i jedan predstavnik profesora sa pravnih fakulteta koji će birati pravni fakultet i advokatska komora onako kako oni to žele. Dakle, sedmoro je sudija. Što ne znači da i taj predstavnik ne može biti predstavnik političke partije? Predstavnik čega? Sudije ne mogu biti članovi političkih stranaka. Dakle, ti sedmoro... A ne, rekli ste jedan je član sa pravnog fakulteta. Jeste, neko koga pravni fakulteti u Srbiji izaberu, neko koga... Znači, recimo, predsednik izvršnog veća Vojvodine, doktor Bojan Pajtić, je počeo, čini mi se, predaje na pravnom fakultetu, znači da on može biti, na primer... Stvar je fakulteta, kako će oni vršiti proceduru izbora i koga će izabrati, mi u to ne možemo da se mešamo, zakon im daje to pravo, isto je tako stvar advokatske komore koga će predložiti. Ono što sigurno znamo da je jedan predsednik ministar pravde, taj ministar pravde može biti član stranke, ne mora biti član stranke u zavisnosti od toga ko je ministar pravde, ali sigurno ima politički uticaj, i predsednik odbora za pravosuđe. Ali svi drugi nisu predviđeni iz vlasti ili političkih stranaka, niti Skupštine Srbije. I mislim da je to važno. Tih sedmoro članova u Visokom savetu sudstva imaju većinu. Na čelu se nalazi predsednik Vrhovnog kasacionog suda. Do tada je to predsednik Vrhovnog suda Srbije. Dakle, to je gospođa Vida Petrović Škero. I ona će biti u tom prvom sazivu Visokog saveta sudstva po funkciji. A prve članove Visokog saveta sudstva predlaže Visoki savet pravosuđa. Dakle, sadašnji Visoki savet pravosuđa, potpuno legitimno izabrano telo, dakle, ne opet vlada, ne Skupština Srbije, ne političke stranke, nego Visoki savet pravosuđa, u kome danas većinu čine sudije i tu je i republički tužilac. Dakle, opet ministar pravde postoji u tom savetu, ali su većina sudije. Ja moram da kažem da ja prosto ne mogu da shvatim da društvo sudija ima problem sa tim što će predloge dati Visoki savet pravosuđa u kome ima šestoro sudija koji su članovi društva sudija. Ajde to napravi. I u kome se nalazi Vida Petrović Škero koja je član društva sudija Srbije. Dakle, oni će dati predlog za Visoki savet sudstva, ko je taj ko ide iz reda sudija, a Skupština mora taj predlog da usvoji. Ajde, izvolite. Društvo sudija nema nikakav problem što će sadašnji Visoki savet pravosuđa dati predlog Skupštini za izbor tog prvog saziva Visokog saveta sudstva. Nije o tome reč. Reč je o tome kako će se i na koji način naći pred sadašnjim Visokim savetom pravosuđa kandidati. Tu je problem. Znači, na koji način će na 100 ispred Visokog saveta pravosuđa sadašnjeg doći ti kandidati koje će ovaj Visoki savet predložiti Skupštini. A kako biste vi način volebe? Na način kako je predviđeno. Šta je bio vaš predlog? Pa, gledajte, ovaj zakon o Visokom savetu sudstva predviđa proceduru izbora članova Visokog saveta sudstva, odnosno to je sve predlaganje kandidata. Mi samo postavljamo pitanje, zašto se i ovaj prvi sastav Visokog saveta sudstva ne bira po proceduri koja je predviđena u ovom predlogu zakona o Visokom savetu sudstva. Znači, tu je problem. Kako se dolazi do kandidata koje će ovaj sadašnji Visoki savet pravosuđa predložiti Narodnoj skupštini. I tu je vrlo, vrlo ozbiljan problem i tu je naša zamerka. Gospođo Lukić. Ovaj odgovor zajednički je i za predstavnike sudstva i za predstavnike tužilaštva, imajući u vidu da je i kolega Veljko isto to pomenuo malo pre. Faktor vremena. Vraćamo se na faktor vremena i na potrebu za reformom koja je iskazana u Srbiji poslednjih 7 godina, ali nikako da se krene u nju. Ministarstvo je očigledno usvajanjem ovih zakona, odnosno pripremom ovih zakona i usvajanjem na vladi, pokazalo potpuno razumevanje i potpuno saglasnost sa željom kako sudija, tako i tužilaca,
da se redovna procedura za budući izbor, kako u Visokom savetu sudstva, tako i u Državnom veću tužilaštva, sprovodi na opštim izborima, po sudovima, po tužilaštvima, u komplikovanoj proceduri gde bi sudije birale same svoje predstavnike i gde bi se organizovala jedna procedura koja jeste transparentna, koja jeste demokratska, ali koja donekle podseća na naše parlamentarne izbore, koja zahteva određenu logistiku, određenu proceduru i naravno određeno trajanje. Mi jednostavno više ne možemo da čekamo, suviše je godina prošlo i ovaj prvi izbor zbog toga i jeste predložen, znači samo u prelaznim i završnim odredbama, da se u ovom prvom trenutku izabere Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca, opet od strane, kako Visokog saveta pravosuđa, znači u kome jesu zastupljeni najviše sudije i tužioci, na njihov predlog da bi se sa ovom reformom započelo što pre i da bi se što pre krenulo, znači u izbor nosilaca pravosudnih funkcija za novu mrežu i sudova i tužilaštava. Pa dobro, ja razumem motive izvršne vlasti i ministarstva. Dragana je to lepo objasnila. Znači, oni su želeli da ubrzaju reformu u tom delu i s njihove tačke gledišta to je verovatno u redu. Ja sam vam rekao da smo mi, isto kao i sudije, znači u tom delu iskazali nezadovoljstvo i predlagali da rešenje, kao što sam već rekao, da se ne ponavljam, znači da isto važi izbor za sastav Državnog veća tužilaca, da nikakve razlike nema što se radi o prvom sastavu. Mi smo i dalje mišljenja da nije imalo potrebe u tom delu da se to žuri i da je to moglo da isto važi i u narednom periodu i sada za prvi sastav. Znači, mi ne menjamo mišljenje na osnovu toga. Razumemo ove motive. Znači, pazite, izvršna vlast i Ministarstvo pravde, znači vlada, da ljudi bolje to razumeju, i Ministarstvo pravde, imaju svoje motive kad nešto sprovode i kad neku politiku sprovode. I meni je to u redu. Znači, Dragana će braniti stavove Ministarstva pravde u kome radi i oni imaju svoju argumentaciju za to. I tu ništa nema sporno. Znači, mi nećemo promeniti mišljenje o tome, a da pritom ne kažemo, znači, mi želimo da budemo iskreni. Znači, po prvi put smo mi imali saradnju sa ovom ekipom u Ministarstvu. Mi do sada, a ne, vrlo je važno. Znači, ali ne možemo da kažemo da je 100% da smo, i ne treba mi da se složimo u svemu. Svako ima neku svoju motivaciju, a svi imaju istu želju, a to je da pravosuđe u Srbiji bude bolje. Ja verujem, siguran sam zapravo za Društvo sudija, siguran sam za udruženje tužilaca koje predstavljamo ovde večeras, a siguran sam i za vladu i za skupštinu da je osnovna ideja bila da se što brže i što bolje uradi reforma pravosuđa. Ali ne vidim nikakav problem da se izbori ne sprovedu u roku od 90 dana. Zaista ne vidim nikakav problem. Praktično bi to bilo teško izvoditi. To uopšte nije teško. 2300 sudija koje presuđuje u najsloženijim predmetima, ne vidim otkud ta bojazan da mi nismo u stanju da sprovedemo te izbore. Zaista ne vidim taj problem i taj argument po meni potpuno neprihvatljiv. Gospodine Konstantinović? Pa ja mislim da se samo radi o rokovima. Mi hoćemo da pravosuđe počne da funkcioniše na nov način 1. januara 2010. godine. Dakle, imamo praktično period od godinu dana, tokom 2009. godine, da završimo ceo postupak. Da znamo da sudovi koji su predviđeni Ustavom i zakonom rade, da postoje... To znači da je procena da im je potrebno 3 meseca, nije dobra. Da postoje sudije za te sudove, dakle da budu svi izabrani i da možemo da počnemo da radimo 1. januara 2010. godine. Ja ne mogu da se složim sa onim što je rekla koleginica, da se nada da se neće primeniti ovi zakoni ako budu izglasani. Ja sam siguran da ćemo mi uspeti da se zakoni ako budu izglasani primene onako kako to u zakonu stoji. Što se tiče vremena za izbor, mi sada usvajamo zakone. Postoji po ustavnom zakonu rok od 90 dana za izbor Visokog saveta sudstva. Dakle, taj rok praktično će početi da teče negde od nove godine. U tom periodu oni moraju biti izabrani, moraju biti pažljivo, da kažem, izabrani i predloženi Skupštini, a Skupština u tom roku, dakle od 3 meseca, pored svih stvari koje treba da uradi, treba da izabere i Visoki savet sudstva na predlog Visokog saveta pravosuđa. Izbori koji će se organizovati za drugi saziv i za treći saziv će podrazumevati to da izbornu proceduru predvidi Visoki savet sudstva koji danas ne postoji. Jer uvek može da se postavi pitanje, a zašto bi tu izbornu proceduru i zašto bi izbornu komisiju, koju sada nemamo, znači te izbore mora sprovede neka izborna komisija, i pravila igre koja sada nemamo, mora da utvrdi neko. Taj neko je Visoki savet sudstva. Može da se postavi pitanje, a zašto bi to radio Visoki savet pravosuđa koji više neće postaviti.
Ono što je naš stav bio, Visoki savet pravosuđa je jedno legitimno izabrano telo, najviše telo praktično u sudskoj, da kažemo, instanciji danas. To je telo koje praktično i predlagalo i za razrešenja i bilo dobro i do sada prilikom izbora sudija i to telo, ja mislim da može u jednom kratkom periodu od mesec dana da nam predloži koga ćemo izabrati u Visoki savet sudstva. Da što pre startuje Visoki savet sudstva. Zašto on mora da startuje što pre? Zato što mora brzo da donese odluku o tome koliki broj sudija je potreban. Mi kad dobijemo koliki je broj sudija potreban u Srbiji, mi možemo da krenemo i u proces izbora sudija. Mi to danas ne znamo, niti bilo ko sme da kaže. Nemate nikakvu analizu, na primjer. Ne sme, iz Skupštine Srbije, dakle, niko od poslanika ne sme da se bavi time. Ako smo to rekli po zakonu da je nadležnost Visokog saveta sudstva, onda to mora da utvrdi Visoki savet sudstva. Onako kako Visoki savet sudstva bude rekao, tako će biti. I da li to znači da nemate nikakvo očekivanje koje se kreće u nekakvom rasponu? Ja imam, naravno, očekivanje da će to biti negde oko 2000 sudija. Takav broj sličan imamo i danas. To je neki broj sudija koji smatram da je potreban. Znate, kad upoređujete sa kriterijumima iz sveta, u svetu ove druge zemlje u Evropi imaju manji broj sudija u odnosu na broj stanovnika, ali uzet ćemo u obzir da je tamo sudstvo bilo efikasnije, da možda postoji manji broj predmeta. Za neki broj predmeta koji postoji kod nas i situacija koja je kod nas, mislim da broj oko 2000 sudija je dovoljan, ali to treba da ipak uradi Visoki savet sudstva i da da jednu detaljniju analizu i da kaže koliki broj je potreban. Onda ulazimo u izbor sudija i moramo to sve da završimo do 1. januara 2010. godine. Tako da je faktor vreme kod nas vrlo bitan i mislim da je to jedan od ozbiljnih argumenata zašto se prvi izbor radi na ovakav način. Ja mislim da se ovde uopšte ne radi u faktoru vreme. Upravo se radi o tome da prelazna završna odredba koja određuje ovakav sastav, izbor, jel? Predlaganje kandidata za prvi saziv Visokog saveta sudstva ima jako mnogo veze i isključivo ima veze sa tim predviđenim opštim izborom, odnosno reizborom svih sudija. To su te dve stvari koje su potpuno u vezi i tu nema nikakve dileme, jer da nije predviđen taj opšti izbor sudija, naravno, birao bi se Visoki savet sudstva onako kako predviđaju osnovne odredbe tog zakona. E sad, kad je u pitanju opšti izbor sudija, odnosno reizbor sudija, tu je ključ svega. Tu je ključ svega i to je nešto što društvo sudija vidi kao jednu politizaciju sudstva, kao nešto što nikako neće doprineti da mi gradimo nezavisno, samostalno, odgovorno, efikasno sudstvo, zato što je to nešto što je protivustavno. Krši stalnost, načelo stalnosti sudijske funkcije, krši načelo nepremestivosti sudije, odnosno ugrožava nezavisnost. Za razliku od tužilaca, sudije su na stalnoj funkciji. Već Ustavom 90. godine ustanovljena je u ovoj zemlji stalnost sudijske funkcije. I svi mi, sudije koje smo danas u Srbiji, imamo stalnu sudijsku funkciju. Kad je donet Ustav 2006. godine, on je donet upravo po proceduri koju je predviđao ovaj ustav iz 90. Znači, nema nikakve dileme da imamo ustavni kontinuitet, pravni, politički, kako god. Mi smo sudije na stalnoj funkciji, novi ustav predviđa opet stalno sudijske funkcije i ovim opštim reizborom nama se prekida ta sudijska funkcija bez ikakvog ustavnog osnova. I tu je ključ problema. Znači, neko želi da sve sudije u Srbiji ponovo bira za funkciju na kojoj su oni već stalno izabrani i to je to što je protivustavno, što krši međunarodne standarde, o čemu se, kako sam već rekla, izjasnilo konsultativno veće koje pravi te standarde koje mi treba da sprovodimo. Venecijanska komisija koja procenjuje usklađenost zakona koje se donose kod nas, jel svakoj zemlji koja se pridruže Evropskoj uniji, procenjuje da li su ti zakoni, nacrti tih zakona, saglasnosti sa standardima koje, dakle, ovo veće utvrđuje. I mi smo upravo danas dobili od sekretara Venecijanske komisije pismo gde nas on obaveštava da se Venecijanska komisija nije izjašnjavala o reizboru sudija zato što to niko od nje nije ni tražio.
Kad je Venecijanska komisija imala predloge zakona o sudijama, Visokom savetu sudstva i uređenju sudova, taj deo, to su bile bele stranice u tim nacrtima, znači nije bilo odredaba o reizboru sudija i jednostavno nije bilo u prilici da se izjašnjava i s obzirom da se pojavilo u nekim javnim nastupima medijima kako se ima saglasnost Venecijanske komisije za taj reizbor, da je to u skladu sa međunarodnim standardima, mi kažemo nije i danas smo dobili potvrdu da Venecijanska komisija nije o tome ni izjašnjavala se. Znači, tu je problem svih problema. Tu su te glavne zamerke i ono što mi pokušavamo da ukažemo, da se na nečemu neustavnom počinje graditi jedan pravosudni sistem. A ovakav izbor Visokog saveta sudstva u prvom sazivu, koji dakle treba da obavi taj opšti izbor svih sudija, gde će se javiti na te konkurse, naravno ne samo sudije, javit će se svi. Zašto da ne? Svi. Neće tu biti 8.000 molbi, kako govori, ne znam, moja koleginica Dragana. Ja mogu da vam kažem, pre 3 godine za mesto sudije Okružnog suda u Novom Sadu bila je 81 molba. Za jedno mesto? Tako je, bio je konkurs, 81 molba. Interes za sudijsko mesto je sigurno ogroman. Sad, posle 3 godine, u ovoj krizi, to je vrlo atraktivno mesto, odgovorno, elita u pravničkom, jel, svetu, zašto da ne. O plate, da li su pristojne ili nisu, neću, ali jesu, pristojne su u ovom momentu. Dakle, možemo očekivati hiljade i hiljade molbi na taj konkurs i to znači da će se sudija naći u konkurenciji sa svim ostalim kandidatima i to sudija koji je dobar sudija. Znači, niko ne osporava da u ovom sadašnjem, jel, sudstvu našem ima i dobrih sudija, kome niko nije rekao da ne radi dobro, on će biti u prilici, morat će da bude, samo sad da dovršim jednu rečenicu. Da li se u stvari društvo sudija Srbije plaše da će pojedini članovi ostati bez sudijske funkcije ako su dobro radili posao? Tako je, apsolutno tačno. I to je to nešto, jer će njemu, tom dobrom sudiji, u jednom momentu njemu prestaje ta sudijska funkcija. On radi svoj posao, on je na stalnoj funkciji, konkurs se pojavljuje i on mora da konkuriše i da se bori za to mesto. E, taj prestanak sudijske funkcije je protivustavan. Ako mogu da odgovorim, ima nekoliko pitanja koje je koleginica postavila. Prva stvar, donet je novi Ustav Republike Srbije i ove odredbe koje su predviđene zakonom nije tačno da nisu u skladu s Ustavom. Prosto nije tačno. Novi Ustav Republike Srbije je predvideo način izbora sudije. Taj način izbora sudije nije isti kao što je bio ranije. Dakle, imali smo 46. do 90. jedan način izbora, pa smo ustavom imali neki drugi način izbora utvrđen, sad imamo jedan potpuno nov način izbora sudija. Ne možemo očekivati da sve sudije koje ćemo sad birati, biramo na jedan način, a svi oni koji su do sada bili su izabrani na drugi način. Svi koji su do sada birani, svi koji su do sada birani, izabrani su od strane Narodne skupštine Republike Srbije. Znači, sve sudije koje su danas sudije su izabrane od strane Narodne skupštine Republike Srbije. Da li postoje političke stranke u Skupštini? Postoje. Da li to znači da je bilo možda i moguć uticaj političkih stranka? Bio je. Znači, bio je moguć uticaj. Sada Ustav kaže na stalnu sudijsku funkciju za sudiju. Sada Ustav kaže Skupština Srbije je pogrešila, sada idemo iz početka Ustav, i ovo nas. Ne. Sada kako Ustav ne? Srbije kaže ne. Da je drugačiji način izbora nego onaj kakav je bio po Ustavu pa, ranije. Pa država poništava yes. samu sebe, ponavlja protest. Yes. Država da. Kaže biramo na drugi način i kaže ne treba više na stalnu sudijsku funkciju da birate sudiju u Skupštini nego od strane Visokog saveta sudstva. U kom samo moment. Malo je duža tema, morat ću malo duže da objasnim. Spravimo pauzu, dakle, pa ćete visoki, posle pauze morati da objasnite. Moramo da ispuštujemo blog za marketing reklam počinjeno. Visoki savet sudstva će birati sudije. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Imamo priličnu polemiku oko toga kako se biraju sudije. Gospodine Konstinović, vas sam malo čas prekinula. Dakle, Visoki savet sudstva će sada, a ne Narodna skupština, birati na stalnu sudijsku funkciju sudije. I mislim da je to dobro, jer se na taj način omogućava nezavisnost prilikom izbora sudija. Dakle, to su odredbe koje nama dao Ustav.
Postoji još jedan akt, to je ustavni zakon, zakon o sprovođenju ustava, koji je donet dvotrećinskom većinom u Skupštini Srbije i koji je predvideo u svom članu 7 stav 2 da će se u roku od godinu dana izvršiti izbor sudija. Ovaj ustavni zakon i tekst ustava je ocenjivala Venecijanska komisija. To smo čuli. I rekla tada kada je ocenjivala da ukoliko se mi opredelimo za izbor sudija, da taj izbor mora da se vrši od strane nezavisnog tela. Ja smatram da je Visoki savet sudstva nezavisno telo i da će Visoki savet sudstva, gde je većina sudija, umeti da izvrši taj izbor. To je jedna stvar. Druga stvar, taj izbor mora da se vrši po zakonu u skladu sa vrlo jasnim, unapred definisanim i merljivim kriterijumima. One su napisane u zakonu? Ti kriterijumi će biti određeni od strane Visokog saveta sudstva. Dakle, neće politika i neće skupština, nije dobro, neće politika i neće skupština određivati kriterijume, nego Visoki savet sudstva. Šta je ono što smo mi tražili i od vlade? Da ti kriterijumi, kada budu izrađeni, budu poslati Venecijanskoj komisiji, da Venecijanska komisija kaže da li su ti kriterijumi za izbor dobri ili nisu dobri. Šta je naš cilj? Naš cilj je da nema političkog izbora sudija koga je nesumljivo do sada bilo. I mislim da na ovaj način to omogućavamo. Kad se stranka tako zalaže da se negde ne meša, prosto mi zvuči čudno, moram priznati. Dozvolite mi, molim, samo nešto da kažem. Evo, pokušat ću kratko i primjerom da objasnim zašto ova argumentacija ne stoji. Znači, kaže se, predviđena je nova procedura izbora sudija i to je sad razlog da se sve sadašnje sudije reizabiraju. Međutim, to ne stoji. Zato što načelo stalnosti sudijske funkcije i nepremestivosti sudije, koje garantuje nezavisnost sudstva i sudija, upravo znači to da eventualna organizacija, nova organizacija sudstva u jednoj državi i drugačiji način izbora sudija, znači da sudija koja je na stalnoj funkciji, to njega ne interesuje, uslovno rečeno. Evo na primjeru. Zamislimo da imamo sudiju koji ima nekih 8 godina staža, izabran je na stalnu sudijsku funkciju. Zamislivo je da do navršenja radnog veka, do 40 godina, se dogodi promena organizacije sudstva u zemlji. Znači, promene se nazivi sudova, njihova nadležnost i tako dalje. Da li to znači da on u svakoj toj promeni te organizacije sudstva treba da bude ponovo reizabiran? Ne. Ukoliko se ukine sud, ukoliko se promeni nadležnost tog suda, sudija ide tamo gde je njegova nadležnost. Upravo ima tu jedna odredba zanimljiva u Zakonu o Visokom savetu sudstva, gde je predviđeno da 6 sudija, izborni članovi tog prvog sastava, kad im prestane funkcija u tom prvom sastavu Visokog saveta sudstva, nastavljaju funkciju u sudu koji je preuzeo njihovu nadležnost. E, to je odredba koja je trebala da važi za sve sudije Srbije. Ako mogu samo da kažem jednu stvar, šta je nelogično? Pola minuta. Vi rekli smo i složili smo se, u zakonu piše, i niko ne spori, da Visoki savet sudstva treba da odredi broj sudija. Ako Visoki savet sudstva kaže da treba da postoji 1500 sudija, a sada ih ima 2100 ili 2300. Onda? Mi idemo, je li tako, na izbor. I na izboru će biti izabrano 1500 sudija. Ja postavljam pitanje, ako ne bi bilo tog izbora, kako bi mi sproveli to što kaže Visoki savet sudstva da treba 1500 sudija, ako ne možemo da idemo na izbor i svi će biti sudije? Da li to društvo sudija hoće da oni koji su preko broja, koji proceni Visoki savet sudstva da treba postoji, da i dalje treba da primaju platu, a ne treba da rade? Gospodine Konstantinović, imam pitanje za vas, ako mi dopustite u ovoj emisiji, pošto sam jako dugački odgovorio u celoj emisiji. Moje pitanje za vas je, dakle, vi saopštavate da je vrlo verovatno da će biti potreban manji broj sudija u odnosu na sada zaposlene. Ne. Ne, ja to ne saopštavam. To može da se desi. Visoki savet sudstva će to odlučiti. Dobro, pošto Visoki savet sudstva... Možda će biti veći broj, možda će proceniti da treba veći broj sudija. Pošto Visoki savet sudstva je taj koji bira, to znači da se mi pouzdamo u njegov izbor da za početak pročisti sudove eventualno politički izabranih sudija koji nisu radili valjano svoj posao. I da izaberu u skladu sa kriterijumima koji će oni propisati. A vi hoćete da kažete da je loše da dobar sudija ostane bez posla, ali šta ćemo sa onim koji je loš?
Pa on treba ostaviti posla, zar ne? Upravom postavljamo sistem koji će da odstrani tog sudiju. Upravo je o tome reč, da u osnovnim odredbama ovih zakona postoje rešenja, kao što je vrednovanje sudija disciplinska odgovornost, koja će da odstrani takvog sudiju. Znači, treba da pustimo da taj sistem počne da deluje. Gospođo Lukić? Evo ovako, ja bi sad ispred ministarstva, pošto su i koleginica i kolega Konstantinović negde u pravu. Znači, tvrdnje šta je nepremostivost i definicije jesu ispravne, ali one važu u situacijama kada ne radimo strukturnu reformu i ne radimo kompletnu reorganizaciju u skladu sa novim ustavom. U smislu nepremostivosti, smatra se kada vi menjate manje organizacione stvari u određenim sudovima, gasite jedno odeljenje pa ima potrebe da tog sudiju prebacite u drugom odeljenju. Ovde postoji definitivno diskontinuitet, imajući u vidu da se uvode potpuno nove sudske instance i nove institucije. I u skladu sa tim, kao što je gospodin Konstantinović rekao, Vrhovni savet će odrediti koliki je taj potreban broj sudija. Potpuno su se promenile nadležnosti, potpuno se promenila organizaciona struktura. I naravno da kad menjate, ko kad bi radili reorganizaciju određenog preduzeća, morate da uradite kompletnu reorganizaciju, da vidite prema novim nadležnostima koliko vam ljudi treba. Mi smo u trenutku kada se u Americi gubi posao svaki dan, kada je već 1,5 miliona ljudi izgubilo posao, koliko u privatnim firmama ljudi gubi posao. Da li vi verujete da mi možemo da radimo neku reorganizaciju i da budemo sigurni da će stvari ostati iste i da samo možemo da premestimo nekoga sa mesta na mesto? Ali ustavna je odredba o nepremestivosti sudije. Ustavna odredba kaže u slučaju ukidanja suda ili promene njegove nadležnosti sudija nastavlja rad u drugom sudu. To je ali isto tako postoji odredba. Zakon o sprovođenju ustava koji propisuje novi izbor. Koji postoje brojni da pravnici koji takođe misle kao i ministarstvo pravde da je to ustava. Taj zakon ima za sprovođenje ustava. Ja moram da dodam još jednu stvar. Dakle, ustavni zakon je donet 2 dana posle ustava. Ustavni zakon je bio ocenjen od strane Venecijanske komisije. Niko nije rekao ni jednog trenutka, niti pomislio, niti podnao inicijativu da kaže da odredba ustavnog zakona koja kaže u roku od godinu dana treba da se izaberu sudije, nije rekao da li je to ustavno ili nije ustavno. Prema tome, apsolutno u skladu sa ustavom imamo novi izbor sudija. Ne. Promenio se politički sistem u zemlji, to ste rekli u jednom trenutku da nije. Nema više društvene svojine. Sad je privatna svojina koja se garantuje ustavom. Jeste napravljena velika promena novim ustavom i mi tu promenu samo treba da prihvatimo i da postavimo temelje nove države. Molim vas, konsultativno veće upravo u ovoj deklaraciji kaže da postoji pravni i politički kontinuitet u zemlji Srbiji. Ključna reč tu jeste konsultativno veće. Venecijanska komisija jeste radila komentare našeg ustava i ustavnog zakona u kome je rekla da je to unutrašnja stvar zemlje, šta će se odlučiti, zato nije imalo potrebe da se posebno osvrće i nije se osvrnula takođe na inicijativu tog istog konsultativnog veća. Mišljenje u Ustavu kaže da su odredbe o reizboru sudija sumnjive, govori o članu 7 Ustavnog zakona. Ali ne sumnjive, kaže nemoguće. I kaže da ako zemlja to odluči, mogu da se sprovedu ukoliko to radi nezavisna komisija. Ona zapravo govori o lustraciji, da to sprovodi nezavisno telo. Ovde se to telo identifikuje sa Visokim savetom sudstva. Ne, to ni slučajno se ne misli na Visoki savet sudstva. A da li vi hoćete kažete da je Visoki savet pravosuđa u ovom trenutku neko sumnjivo telo ili taj budući savet? Ja mislim da u Srbiji postoji previše tih teorija zavera. Da će taj Visoki savet pravosuđa sada da dobije neka servirana imena, pa da će onda te ugledne sudije koje sede u tom Visokom savetu pravosuđa sada mi anticipiramo da odobre i klimoglave neke imena koje su im servirane od strane politika. Da li oni hoće da ulože svoj integritet i da klimoglave to? Ne, mi to ne mislimo, niti smo to rekli. To ne mislimo, niti smo rekli. Koliko proizilazi iz ovih bojazni? Ne. Pomoćnik tužioca, koliko prima platu? Zamenik javnog tužioca, tačno 80.000 dinara. Dobro, koliko prima prosečan sudija? Tako, 80.000. Dakle, mi zaključujemo da, između ostalog, jeste primamljivo biti i sudija i pomoćnik tužioca zbog toga što su plate njihove konačno u Srbiji pristojne. Jesu, to je ipak neki rezultat reforme. Zato sam ja rekla, ne možemo reći da nikakve reforme nije bilo u poslednjih 7 godina. Radilo se jako puno, ali strukturne reforme očigledno nije bilo ukoliko mi imamo sistem koji ne funkcioniše, ukoliko mi za 5,5 godina imamo 4.700 zastarelih krivičnih predmeta. Što znači da smo 4.700 kriminalaca pustili da šetaju kuru. Pa to ne treba dokazivati posebno. Mi nikad nismo tvrdili da nema potrebe za reformom pravosuđa. To jasno govori o korupciji. Znači, tu više nije pitanje da li su sudije dobre ili loše. Ima jako kvalitetnih sudija, jako vrednih sudija. I za te sudije nema uopšte brige da će Visoki savet pravosuđa valorizovati njihove rezultate i na osnovu toga izabrati ih za novu sudsku mrežu.
Hvala vam na gostovanje. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnje. Nadam se da vas ovo četvoro pravnih eksperata nije zbunilo o svojim suprotstavljenim stavovima. Pratili ste emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. Hvala vam na pažnji i prijatno večer. Bez cenzure.